dok sedim zamišljen i sam, gledajući u zamišljenu belu tačku. Pitam sebe da li dovoljno voleo jesam i zašto uvek ispred sebe vidim crnu mačku. Kako bi bilo da je malko obojim, da postane živahna, a ne tmurna? Da li se ja to samoće bojim? Ili takva su valjda vremena mamorna? A da ja ipak malo bolje pogledam, možda se i pojavi neko svetlo na kraju tunela. Ne dam tami ovo malo duše, ma ne dam. Čekam ja neko bolje sutra, neka vremena sjajna i bela.